Thank you.
Hvala vam što ste danas došli. Zahvaljujem vam se u moje ime, u ime direktora ove škole, kao i u ime roditelja ove dece, što ste nam doneli ovaj ovako lep poklon, ovu donaciju. Koristit će nam u daljem radu i nadam se da će deci koristiti u boljem učenju. Ovo je osnovna škola Đura Jakšić, istureno odeljenje u Trnavi. Trenutno imamo 6 učenika, uskoro treba da dođe još jedan učenik, četvrtak ili petak. Prošle godine je imalo 5 učenika, a već ove godine 7. Vi ste prvi put u ovoj školi? U ovoj školi, da. I kako vam se sviđa? Pa, zanimljivo je. Lepo je, mesec dana već radim i svakog dana je sve bolje i bolje. Kako su vas deca primila? Pa, lepo. Pre vas je bila Enisa učiteljica? Pre mene je bila Enisa učiteljica, ona je ovde radila 4 godine, sada već ja menjam nju. Kakvi su đaci deca? Pa, kod prvog razreda imamo opisno ocenjivanje, jedan učenik, kod drugog razreda isto takođe jedan učenik, ona je vrlo dobra. Treći razred broji 3 učenika, jedna je odlična, jedna vrlo dobra i jedna je dobra. U vašem odeljenju imaju 4 sestre. 4 sestre i 2 sestre. Znači dve bliznakinje? Da, dve bliznakinje, one su treći razred, jedna je drugi i jedna je u predškolskom. Kako vi putujete za školu? Autom svojim, automobilom svako jutro, do škole i vraćam se. I koliko vam treba vremena od škole do kuće? Pa, nekih 40 minuta, tako. Sve zavisi od saobraćaja, ovako da li je gužva ili ne. Kako se ti zoveš? Ja. Jovana, kako imaš godina? 8 godina. Koji si razred? 3. Kakav si đak? Vrlo dobar. Hvala ti, Kaido, što ste nam doneli ovaj kompjuter, za nas mnogo znači. Hvala vam što svake godine nam dovedete da mraz. Kako se ti zoveš? Katarina Kostić. Katarina, koliko imaš godina? 7. Koji si razred? 2. Kakav si đak? Vrlo. Hoće li ove godine da mraz da dođe u vašu školu? Hoće. Kako se ti zoveš? Đurđina Kostić. Jer dolazio prošle godine deda mraz u vašoj školi? Jeste. I šta bi volela da ti donese deda mraz ove godine? Poklon. A šta najviše voliš u poklonu? Lutkicu. Lutkicu? E, reći ćemo deda mrazu da ubaci jednu lutkicu za vas. Važi? Važi. Thank you.
Kako se ti zoveš? Rejhan. Rejhane, koliko imaš godina? 12. Koji si razred? 6. Kakav si džak, Rejhane? Odličan. Koliko ti je daleko škola od kuće? 3,5 km. Ideš li sam u školu ili imaš drugu ovaj drugaricu? Imam dve drugarice. I koliko ti treba vremena do škole? Sat vremena. Sat? A ima li da, kad je noć, ili te straha i tako to? Jeste, malo. Ili te više straha, leti ili zimi? A? Zimi, možda malo. A što te zimi više straha? Možda imam neka pašta ili nešto. Hvala mi, Džahida, što si došao ovdje da posetiš moju majku i da vidiš kako živim. E, puno ti hvala, Vahidu, što si došao da obiđaš mene i moje dijete. Gledala sam više puta na ovaj televizor, ova vaše emisije, obilazite ove ugrožene, samohrane, nemoćne i ova. I puno vam hvala ko vas je uputio da snimite mene i moje dijete gde ja živim i da vidite kakva je moja situacija. Meni je jedini cilj i zato što sam samohrana majka da izvedem dijete na pravi put i na selamet i da mi zato što se borim za njega i žrtvovala sam puno raznih muka i incidenata i možda neki patnji kroz život i borim se da ga školujem i da ga da bude dobar đak. Da bude dobar đak i da bude dobar čovjek sutra. Čovjek da bude i reci mi od čega vi živite? Mi živimo od dečijeg dodatka i od neke pomoći ko nam pruži ovako iz komšiluka, od rodbine, nekih što razume nas i ova što smo nemoćni da radimo neke muške, neke teže poslove. Zato što sam ja i u lošem zdravstvenom stanju, mnogo sam prepatila kroz život i kroz brak. Mogu vam i ovo reći, davno sam ostala pre 6 godina udovica bez svog bračnog druga i bila sam pazarska opština, vratila sam se ovde u saopisku posicu, u očevu kuću, i došla sam, te živim ovde, dijete mi ide u školnu crkvi na 6. razred, baš sam danas bila na roditeljski i puno vam hvala što ste videli kako moje dijete ide i muči se. 3,5 km do ulice, a posle ide autobusom, ide i noću i po mraku i bilo hladno, bilo kišovito. Ja bi se mnogo zahvalila, a prvo bi se zahvalila ovoj što je bila učiteljica pre 2 godine mome sinu, koja ga možda i vaspitala i pored mene i uputila da se školuje i ova. I ispričala moju sudbinu i moga deteta, kako ja živim, kako se ja borim za njegov život i za njegovo školovanje, da ga spodignem i što vas je uputila. A zahvaljujem se svakome, a posebno njezi, a i vama, što ste došli da nam pomognete, bilo u čemu, ili garderobi, ili novčano, ili nekom opremom, ili obućom, hranom, ili bilo čime. Imate li ostoke nešto? Nemamo ništa, nemamo ni što se kaže što je najmanja životinja, nemamo ni kokošku, ni kravu, jedino dijete što je nasledilo od njegovog rahmetli oca penziju, ta neka minimala, 3000 nešto, sa dečim skoro 4000 nešto, od toga živimo i ko nam drugi pruži pomoć ili nešto strane. Jeste imali sad za Ramazan aminica? Pa neko nam je dao pakete da nosim. Neke namirnice, neko nam kupio neki bonbon detetu da mi dijete ne željkuje, a ja nisam bila baš moćna. Ne, više puta se desi, odem do prodavnice, ne stane mi bidare i onaj dole prodavac mi stavi na veresiju, pa kad primim onda odužim. Ima li trenutaka kad razgovarate sa vašim sinom da bi on nešto želeo da ima što druga deca imaju? A ima trenutaka, ali to mene najviše zaboli što sam ja majka i što ja njega primetim, što je dijete već ovako malo pa zrelo i čisto osjeća svoj život i razuman je u tome što on nema, na primjer, oca i što smo mi nemoćni da nam neko zaradi i da nam neko
radi neke muške poslove teže nego mi se sami borimo i mučimo. Znači, vaš sin obavlja sve poslove odraslog čoveka? Moj sin obavlja sve poslove što jedan čovek, na primjer, radi odraslo i neki što je moćan ovar, tako da se ja u tome i potresem, ali hvala Bogu, opet Allah mi pomažete, strpljiva sam na tome ovar. Hvala mi, Dovido, što si danas došao i obišao mene i moju majku i donio meni ovu lijepu jaknu i ove patike. I hvala svim ljudima što ti to donosu i da ti pomažeš drugim ljudima. I ti, majko, da si mi živ i zdrav i da si mi dobar đak. Puno ti hvala, Hido, ova što si obišao nas opet i obradovao nas sa ovim namirnicama i garderobom. Evo, donio si gornjak mome sinu i patike koje su mu taman i zadovoljna sam da mi dijete ne zebe jer ja nisam mogućna da mu kupim. I mnogo ti hvala
što nas, si nas obradovao i sa namirnicama i sa garderobom i si, svima se zahvaljujem koji tebe pomažu i koji podržavaju tebe da ti pomažeš narod kao što si i nas pomogao, da Bog dava da ti da podari tebe i svakome ko, kome god pružite, a ne samo meni, mome dete.